gladan kao ptica u letu. Kako ja sam plakao, a? Među muškarcima da jedna devojka pobedi. Tek tako su otišli, nisu oni nadali tome, ali ona je donela pobedu. Meni je to uživanje da gledam, onako ponosno. Ponosno, ali bukvalno ponosno na svoju drugaricu. Ništa te ne košta ako probaš, najbolji nekada vali. Pa takmičenje u oranju, dobijate parcelu, tamo je bilo 30 ari površine ta parcela. A kategorija je dve brazde plug, B kategorija tri brazde i C kategorija je ta najjača kategorija. Odlično! Ja bi srce bi palo. Ajde samo polako napred. Abar, puštaj. Meni je srce stalo, svaka ti čast. To je dedina škola. Trebaš da prvo otvoriš tu prvu brazdu, tu je bitan pravac, bar je meni bilo bitno da pratim pravac, da bude prava ta brazda, da bi mi posle sve išlo ravno. Tu je bilo otvaranje te brazde 8 cm dubina, pogodili smo dubinu 8 cm. Marija se takmičila zahvaljujući porodici Čobanov, koja nam je pozajmila svoj traktor i plug. Nisam imala iskustva sa tim traktorom, ni sa tim plugovima, ni sa tim štelovanjem, jer drugačije je kod nas na ovim malim ravnjacima plugovima, drugačije je na tim preobratačima i na tom velikom traktoru. I kad sam završila, ja sam prvo izašla iz traktora i okrenula se, ja kažem, pa to je mnogo dobro, kao baš je, nisam se nadala da će ovako lepo ispasti. Među 50 muškaraca, jedna dama sa 22 godine je odnela prvo mesto u najjačoj C kategoriji. Igrali smo se u pesku, igrali smo se, pravili smo tort od blata i onda su nas naši onako jurili od kuće do kuće, nisu mogli da nas nahvataju gde je ona, gde sam ja, ali znali su da smo zajedno i onda mogu da pretpostave. Od rane mladosti je bila onako kao privezak uz dedu, uz tatu, uz brata i sve je to upijala sa svih strana. Pa ako je vreme prolazilo, osvala je biciklicu, a onda više je privlačilo sa muškima da igra nogomet. Onako mi je ostalo u sećanju onaj motor. Onaj motor i to je to. Onako ide do prodavnice pa svrati do mene, ja kao gde ćeš motorom, onako prvi put došla do mene, ja sećam te scene, ona došla motorom, ja rekao, šta ti to voziš? Kao pa motor, ja rekao, nemoj molim te da voziš motor, ona kao brinem se već, ona kao mala. I posle sam videla da ona u stvari jako vešta u tome i eto, bila je. Daj mi glas da ovom pesmom vratim te. Iskren da budem, ja nisam imao vremena puno da posvetim svojoj deci. Radio sam u saobraćajnom preduzeću dan, noć, takav je vrsta posla. Supruga radi u ugostiteljstvu i dan danas. Opet je prva, druga, treća smena. Zahvaljujući mojim roditeljima, eto, izgajali smo ovu dečicu. I sve što su oni znali i umeli da mi pokažu, da mi prenesu, oni su mi preneli. Znači, deda od poljoprivrede, preko vožnje, preko nekih zanata, ljubav prema konjima, što se dede tiče, jer imali smo konja dugi niz godina. Sa babom u kuhinji, u bašti, sve što je trebalo, sve to sam naučila i od njih i stvarno sam im jako zahvalna na tome. Mislim da i baba daje posebnu energiju njoj, to je jedna posebna ljubav i to ne može shvatiti kad se vraćamo s nekih putovanja, kako se Marija određenu vrstu dezerta, bombone kupuje baš za svoju babu.
baba mi je uvijek pričala da je škola bitna jer baba nije išla u školu zato što tako su bila nekad vremena. Ona kaže kornet jaja odneseš i ispišu ti škole. Jer nekad je bilo žensko dete ne mora, muško bi trebalo i tako te diskriminacija je ta vršena nad polovima. I uvijek mi pričala da treba da se borim za sebe i kao žensko da treba da imam svoj dinar i da budem samostalna i da budem sposobna sutra i da sve treba da znam da radim, da sve što mogu da naučim, nikad se ne zna kad će mi trebati. Na selu dete mora, nemaš gde da ga ostaviš da čuvaš, nego vodiš sa sobom na njivu. Ideš da kopaš, nije kopanje, nije lako, on ceo dan zmorite, ali budak držiš u rukama, iskreno. Oni vas povedu i uvek imate neku alatku koju vam daju manju i ili se igrate, ali kao pomažete. Nekad je zanimljivo bilo, nekad teško, nikad nije bilo identično. Jesmo tako odrasli i drago mi da smo tako odrasli, jer ipak smo postali neki možda bolji ljudi. Kad sam bila mala, to prvo neko sećanje na traktor jeste kad su oni seno kupili i onda mi ubaci traktor prvo u sporovi i ti kao upravljaj i oni idu polako. Njima znači da neko ne mora da ide stalno u traktor da ga premešta, a meni je opet radim nešto i super. I tako je Marija došla i do nekog oranja ovde individualno za naše potrebe, a onda se pojavila takmičenje prva brazda u Novom selu. Tu ima različitih tipova oranja, oranje na slog, oranje na razor i tako da nije isto i ne pristupa se isto svakoj parceli jer neka parcela je udubljena, na primjer, neka parcela je ispučena pa sve to treba da se izravna da bi na kraju bilo kako treba. Pa ne smatram sebe stručnjakom jer svako se uči dok je živ i sigurna sam da se ne bih snašla u svim situacijama da bi mi trebala pomoć ili možda bih čak i pogrešila pa bih sljedeće godine to bolje uradila, ali ove njive koje mi sad obrađujemo već znamo kakve su i onda sam već od dede pokupila fore i fazone kako to ide i onda mi nije teško. Takmičenje kao takmičenje ima neke svoje propozicije, ali svaka parcela je drugačija. Neka parcela, mislim, cilj na kraju jeste da sve bude to ravno i svaka kultura zahteva različitu dubinu, jer nekim kulturama treba tu neko dublje oranje, nekima pliće, mislim, zavisno sve je to individualno, ali pa mogu da kažem i da se uči, nije sad da nije, ali vremenom se uči, samo treba rutina i treba neko vreme da prođe da se to radi, da se stekne iskustvo, da. Da, pa znate kako idu seoske priče, ja to baš i ne volim, niti pratim toliko, onako udaljavam se od toga, ali kao kad mi kažu žensko vozi, onako, ljudi, Marija je multipraktika, ono, može sve, žene mogu sve, šta vam nije jasno. Ja sam trenutno u Beogradu na fakultetu, studiram biohemijsko inženjerstvo i biotehnologiju na Tehnološko-metaloškom fakultetu, četvrta godina sada. Pored toga bavim se raznim vannastavnim aktivnostima, ako mogu tako da ih nazovem. Svo slobodno vreme pomaže meni. Da li ćemo na kamionu raditi menjač, Marija je tu, da li ćemo traktor kao što je sad u radionici deliti na pola, menjati lamelu, Marija je tu. U druženju smo zajedno, idemo, putujemo zajedno, družimo se, kad meni prigusti i ona dođe da mi pomogne u kuhinji, sve. Kod nas se organizuje manifestacija Prva brazda i tu sam se uključila od ove godine baš ozbiljno, ranijih godina koliko sam mogla, ali od ove godine ozbiljnu organizaciju. Jedan od najboljih brendova evo, u posljednjih mjeseci je postala baš brend zato što je devojka eto, postigla jedan rezultat koji malo koja mlada osoba, da li je muška ili ženska u našoj zemlji Srbiji, može da se pohvali. Društveno je korisna u segmentu kulture, obrazovanja, aktivna je u celoj zajednici Novog sela. Ovo je najveće selo u Raškom okrugu, Novo selo, broji preko 5000 stanovnika i stvarno je u
u ekspanziji, širi se i privreda jako dobra i geografski položaj, kao geografski položaj povezano sa drugim gradovima, odlično je, jer blizu nam je Vrnjačka Banja, Kraljevo, Trstenik, Kruševac i u tom smislu ja kao žitelj ovog sela ne osjećam se da sam baš klasično na selu jer mi je sve blizu. Sve nam je 100 km od Niša do Užica do nekih ovako većih tih centara i u Raškom okrugu smo i najveće selo i selo koje ima bogatu tradiciju. Marija nikada do sad nije izrazila želju da bi živela u gradu, da je teško na selu, nikada se nije žalila. Maja, Maja u selu. Ne ide Maja nigde u grad. Nema mama u gradu za nju. Jer je sposobna, stvarno je sposobna za sve. Pa najviše bi voljeli da Marija ostane deo ove zajednice. Međutim, znajući nju, gde se god nađe da će pokazati sve ono što je najbolje jednom čovjeku. Dosadašnje interesovanje za neki rad u laboratoriji znatno otišao u nekom drugom pravcu, ali ne bih opet išla od nauke daleko, nego bih spojila sve to u jedno, znači poljoprivrednu proizvodnju, nauku, neke veštine organizacije, tako da još uvek nisam sigurna 100% čime bih se bavila. Ali ja volim da kažem, vezano za tu temu, da je život u stvari kao neka njiva. Ili je obrađujete ili zaraste korov. Ali opet pouka priče jeste da ipak možete da posjećate korov i da nastavite još bolji put, još gore. Pokušaj, hajde, pokušaj, svet je u nama, nikad od sebe ne...